vaš koalicioni partner Dragan Marković Palma, on je rekao da on neće podržati Anu Brnabić. On je rekao da to nije njegova premijerka. Da, i da to nije njegova premijerka, što je onako malo, kako da kažem... A dobro, kad Palma bude počeo malo da razmišlja... On je lansirao tu priču... O svom gorivu, u svom traktoru. Shvatit će da može i Ana Brnabić da mu bude premijerka. Ja sam siguran da će naš predsjednik Ivica Dačić i gospodin Marković da nađe način da opstane ta strateška koalicija SPS i Jedinstvene Srbije, ali ta njegova homofobija je jedna potpuno reakcionarna 19-vekovna politika koju je prevazišla čitava Srbija. Znači, on je mogo da dobija glasove na račun te homofobije tamo 2007-2008, ali 2017 je to potpuna politička... A i čisto sumnjam da bi on hteo da okuplja tu neku grupaciju koja je jako homofobična. On čovjek hoće da njegova Palma prosperira, on je domaćin čovek i ja sam siguran da će on to moći da obezbedi i pod Anom Brnabić. Da.